I ćao ljudi, danas imamo vlog, idem na sajam knjiga kod Tamare Kučan. Spremila sam se, ovo je outfit, naravno bez papuča, ali zanemarit ćemo to sad, sad ću da se obujem. Nalazim se s mamom i idemo na sajam. Danas sam bila na faksu, Viktorija je još u vrtiću, Davi će da je pokupi, tako da eto, to je kratak plan, samo da uzmem ove karmine da ponesem. U suštini, što sam još htjela da kažem, ništa, idemo na sajam knjiga, da mi još samo nešto da dokupim za Tamaru, tako da vam se javljam odande i snimam sve. Ovo bi bio outfit i imam dole one moje kao Balenciaga patike iz Bereške, tako da da ne zakukujete od ovog svetla, i imam ove naočare iz Stradivariusa koje su mi apsolutni hit ovih dana i ne skidam ih i hoću da stavim dioptriju na njih. Zato što ja inače treba da nosim cvike. Ona je naravno ispred mene, samo nešto priča, nešto je fali. Vidjet ćete je posle. Dobila sam divne knjige od Tamare i sve ću vam to snimiti kad budem došla kući. Ja dočekam da ih pročitam i sad je malo gužva pa ćemo se čuti posle. Kažem da ovaj, da ovaj mali. Ćao svima, juče sam bila na sajmu knjiga i sad vam snimam nastavak tog vloga. Zapravo ovo će biti neki kao mini video o sajmu. Mama i ja imamo tradiciju od kad sam ja bila mala da idemo na sajam knjiga i to je onako neka, nešto naše, neka naša tradicija. I ove godine kao i prošle godine Tamara Kučan me je zvala da budem njena gošća na sajmu i poklonila mi je tri knjige. Zapravo prva i najbitnija meni, najdraža knjiga je knjiga Vivir Gata, koja izgleda ovako, i ovo je Tamarin, ja mislim, 11. roman. Ovo je prevelika knjiga, predebela, ima 700 strana. U pitanju je krimi roman. I ja začekam ovo da pročitam, ovo je nastavak profajlera, zapravo možete čitati
I ako niste pročitali Profajlera, ali moj savjet vam je da pročitate prvo Profajlera, pa da se onda bacite na ovu knjigu. Ja jedva čekam da vam pročitam i obavezno ću vam snimati neku recenziju, to jest utiske o ovoj knjizi. Druga knjiga koju sam dobila je Jovan Milić i Siromašni imaju san, izgleda ovako. I ovo je autobiografija o dečaku koji je živeo u teškom siromaštvu. Sljedeća knjiga koju sam dobila od Tamare je Kada se ponovo sretnemo, također jedna autobiografija o krađi beba. I ovo je moja mama želila da pročita, tako da je Tamara ovu knjigu poklonila moje mami, a verujem da ću i ja pročitati. Mislim da je ovo jedna tema o kojoj se ćuti i ne daje se mnogo značaja. Tako da, ako vas zanima nešto, ovo je definitivno preporuka. E, onda smo otišli na Lagunin štand, mama i ja. I mama je uzela tri knjige. Uzela je Isidoru Bjelicu, Škola za anđele. Ovo je ona uzela, čisto želim da vam pokažem, zato što je ovo kao haul o knjigama. Paulo Coelho, Maktub, izgleda ovako. Mama njega baš voli da čita. I Dete od peska. Ovo je o devojčici koja je morala da živi kao dečak u Izraelu ili Iranu ili ne znam tačno. Nisam čitala, ali kada mi mama rekla o čemu se radi, poželjela sam da je pročitam. Ali prvo Tamarine knjige, pa sve ostalo onda dolazi na red. Zato što je zaista obožavam da čitam Tamarine knjige i skoro sve sam pročitala. Tako da ako želite neki video o tome, pišite mi. Mogla bih i tako nešto da snimim. E, onda smo otišli na Vulkanu štand i prvo smo uzeli, naravno, za Beku knjige. To jest jednu knjigu i dve Bojanke. Uzela sam ove Divni svijet životinja, životinje iz džungle, koje izgledaju ovako. Ovo je kao ona tvrda slikovnica sa kratkim pričicama. I mislim da je ovo bilo tipa oko 250 dinara. I uzela sam je dve Bojanke. Moja mala Bojanka slatkiši. Izgleda ovako. I moja mala Bojanka domaće životinje. Cijena je bila 60 ili 70 dinara po Bojanci. I mislim da je super. Nema mnogo listova. Evo, Beka i ja smo već počele ovdje da bojimo. Tako da da. Ja obožavam Bojanke. To mi nekako smiruje. I mnogo mi je slatko što sad možemo to da radimo zajedno. I posljednja knjiga koju smo uzeli na Vulkanovom štandu je Umeće ljubavi, izgleda ovako. Mama je želala ovu knjigu također, meni je bilo samo da uzmem Tamarinu i to mi je bilo najbitnije. Ovako nemam vremena ni za šta, kamoli za čitanje, tako da jedno 10 knjiga koje imam čekaju na mene, ali prosto nemam vremena. Tako da pročitaću verovatno u nekom trenutku, ali da. I posljednja knjiga koju smo uzele je bila ova Lola i Mila. Viktorija obožava da gleda ovaj crtani i kad sam videla štand poželjela sam da ju kupim, tako da smo uzeli. Cijena je bila 300 dinara i sav prihod ide deci bez roditeljskog staranja ili tako nešto. Tako da predivan jedan i human gest, tako da svaka čast Sergijevi i njegovi ženi, jel te, pošto su oni tvorci ove knjige. Evo piše da je sponsor Dexico. I ako ne gledate Lolu i Milu, vreme je da počnete, zato što su preslatke. Tako da, to bi bilo to. Vidim, traje ovo već 5 minuta. Tako da, to bi bilo to. Ovo je kratak video. Nadam se da vam se svidio. Nadam se da su vam se svidjeli knjige koje sam ja uzela. I ako želite još neke preporuke od mene, kao što sam rekla, to mi obavezno pišite. Pišite mi da li vi imate neku tradiciju, da li vi idete na sajam knjiga i sa kim idete. I pišite mi šta bih ja možda trebala da pročitam, zato što, eto, kad budem našla vremena, voljela bih da pročitam i nešto novo. Hvala vam puno što ste me gledali i prijavite se na moj kanal, lajkujte ovaj video ako vam se svidio. Ja vas ljubim puno i vidimo se uskoro. Ćao!